Falscher. Ja. Nije loše, fali me ovo nešto za onu... Da, nisam manje... Nažalno sam tu. Nekog ne... Ne, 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 moram pobjeti. Vidi ga. Vidi ga, pasmat. Mislim trova. Same sniper. Opne fraj s nožem piknu. Kad se rije? Da vidim. To treba ubiti. Treba ubiti. Smo skinuli. A vidi mi ti su za leđa mi dolazi i oči. Leđa. Kad mi reloada... Nervira kad mi reloada ću prišuga. Да? Не чудно.
Fuck. Oh, schon eine Hacke. Quei gracci da vedere. Thank you.
qu'est-ce que ça joue? Kao ti nekad puško. Nek sam škola. Ne? Daj, pa ti se izdrobit. Jesu. Jesu. Thank you.
Sputos tom raunis. Ej. Ej, si skužel bolje, jače pođe to.